Buđenje uz televiziju Pančevo. Nastavljamo dakle i posle 9 sati pregleda najvažnijih vesti da se budimo sa vama i predstavljamo naše naredne goste. Pričamo o nečemu što proverit ću da li se po prvi put dešavalo u našem gradu. Naime, sa mnom u studiju su dr. Dragoljub Cucić, on je direktor Regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin. Dobro jutro, dobrodošli. I je Stefan Đorđević, jedan od mentora u Regionalnom centru za talente, inače profesor u Matematičkoj gimnaziji u Beogradu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobar dan. Dakle, šta je Pupinov izazov? Pitam vas. Kog puta? Ja. Vas, direktor. Pa to je pa naš izazov. Upravo to, da. Jer, postoji niz tih takmičenja, ne znam, konkretno je fizika, matematika, gde se sad tu radi nešto, rešavaju zadaci i tako, a ovo je bilo neka ideja, dugo su mi to pakovali u glavi kako šta da učinimo. Smisao postojanja Centra za talente je negde da razvija kreativnost kod deci i da stvara taj neki naučni podmladak. I umetnički, ali to je da, to je sad naš centar uspio da razvije i taj drugi deo. Što znači da negde da se da podrška deci kada oni dobiju taj neki kreativni impuls i sad tu smo se negde pakovali kako, šta, individualno, grupno, timski. Našli smo se da bude to timsko, da deca dolaze sa nekom idejom koja treba da bude od opšteg dobra i da tu ideju probaju da realizuju. Kao recimo nov naučni rad. Oni smisle nešto novo. Ali ga ne predstavlja obliku rada, nego da li će to da urade programerski tu ideju, da li će pomoći neke elektronike, nešto, da sve to spakuju, doteraju, da ne bili dobili taj krajnji proizvod. Tako je zamišljeno. Znači, a nama je izazov zato što nismo nikad ništa slično radili. Znači, ovo je prvi put ovako nešto organizovano na sada u Regionalnom centru. Prošli smo bili od osnove hakatona. Znači, ono, šta je to? Šta je to? Pa, mlađi gledalci to verovatno znaju bolje. Dakle, to su takmičenje u kojima se intenzivno dan, dva, eventualno tri, radi neka konkretna ideja koju uglavnom oni sami smislim. Pošli smo od te osnove, ali smo dali dosta pažnje ovom delu sa elektronikom, pošto ti hakatoni, ja kad sam bio u srednjoj školi, sam se takmičio, su uglavnom softverske prirode. Mi smo hteli da motivišemo i da rade sa elektronikom, jer to je ono zapravo jako zanimljiv i takođe deo, kad nešto mogu opipljivo da vidim, da nešto čeprkam sa time. Zbog toga smo ovo sad u subotu održali jednu radionicu gde smo takmičare koji nisu imali iskustva sa elektronikom, hteli da usmerimo u tom pravcu sa jednim zanimljivim projektom. To je bio da napravimo sami svoj džojstik. Dobro. Evo i fotografije, upravo one dočaravaju to šta ste vi sve radili sa decom sad u subotu. Je li to? Da. Tu smo... Ili to je jedan od segmenta? Pa naravno, delova. Ja sam to predavanje u subotu proširio jedno 7 sati. Maltene smo imali baš imaju neko intenzivno. Imaju oni tu pažnju, verujem da imaju njih tu zanimljivo. Ima. To su deca iz Regionalnog centra za talent. Da. Pa nekolicina njih je morala ranije da ode zbog drugih obaveza. Nisu očekivali da će toliko dugo da traje. Ali ja sam mogao još barem jedan dan da pričam, jer tu ima brdo detalja od osnovnih do složenijih, do nekih, recimo, detalja koje sam ja tek čuo kad sam pohađao fakultet. Tako da sam hteo sve te delove da prenesem, jer tu su ipak bila deca različitih i uzrasta i preznanja. To su bila deca, da, od kog do kog uzrasta? Koga ste poznali? Imali smo čak i petake i šestake, pa do uzrasta negde početak srednje škole. Ali opet kažem, različitih i srednjih škola u pitanju. Recimo, imali smo đake iz elektrotehničke iz Pančeva, imali smo đake iz mašinske škole iz Pančeva, imali smo đake iz Beograda, to su bila dvojica iz Zemunske gimnazije i jedan iz moje matematičke gimnazije. Dakle, tu su bili baš, kažemo, svi različitih predznanje. Neki su znali bolje matematiku, neki su znali bolje fiziku, tako da sam negde pokušavao svakome da ubacim nešto što će njemu biti zanimljivo i korisno za neki dalji rad.
Koliko ste vi kao neko ko prati tu decu zadovoljni celom ovom organizacijom i svim ovim što su i Stefan? Stefan inače sa 10 godina, od 10. godine, tako? I član Region centra za talente. Znači, pa eto, razvijao se i došao na kraju do toga da bude profesor u matematičkoj gimnaziji. Koliko ste vi zadovoljni onim što je Stefan pokazao i ono što su deca pokazala na ovom izazovu? Pa ja, Stefano, znam ko dete i ja kod njega stvarno nemam dileme. Ne razmišljam prosto ono što dobije da uradi. Ja znam da će to biti urađeno ekstremno kvalitetno. Ovo što smo imali u subotu, pa bili smo zatečeni kad smo saznali u petak da su nam dve ekipe otkazale i onda smo sad morali nešto da... A to je trebalo bude takmičarsko karakter, ali sad nije trebalo bilo. Trebalo i sad trebalo je... traje i subotu i nedelju je trebalo traje i sad ono kada smo sa pet ekipa se sveli na tri, to je sad postalo malo drugačijeg oblika i sad trebalo je dati mu namenu, a da opet ovima koji nisu otkazali ne zahvalimo im se i ne izvinimo se. I onda, kažem, Stefan je izuzetno kvalitetan i sigurno to što radi je onako baš valjano i onda taj kurs koji su sad imali praktično ta deca, to sumnjam da bilo gde mogu da ga dobiju. Mm-hmm. I onda ta praktična nastava održana, ja sam prezadovoljan i odzivom i trajanjem i sve i vidim reakciju profesora koji su bili tu prisutni, znači koliko sam bio u petak uplašen kako će to izgledati, znači stvarno odlično i ništa, napravili smo taj, premostili smo, znači tako što ovo što je trebalo traje sada 2 dana, subota, nedelja, subotu smo uradili sada, razdvojili smo, a nedelja će biti tamo za mesec dana taj takmičarski deo. Znači nastavlja se Pupinova izazov. Stefane, evo, s obzirom na to da ste od svoje 10. godine član Regionalnog centra za talente, koliko ste zadovoljni onim kako ste radili, očigledno sve ovo što ste do sada uradili je negde bio i pravi put kojim ste krenuli. Šta biste mogli poručiti onoj deci koja bi želela da budu? Šta je zapravo ono što ih očekuje Regionalni centar za talente? I kako izgleda i sada, danas, vaš rad sa tim mlađim uzrastima? To je negde ono uobičajeno. U centar treba da dođete ako stvarno želite da date sve od sebe, znači, dakle, da posvetite vreme i vikendom i drugim možda radnim danima po dogovoru. Mi smo dosta fleksibilni, dogovaramo se prema i našim, a i učeničkim mogućnostima. Prosto to je jedan neki način, neki bi rekli kao žrtvovanje, ja mislim da je to jedna investicija. Jer ono što nije isto kada posvetite to vreme kao mali, kao dete, odnosno kad posvetite kao odrasli. Jer kad se kao odrasli imate niz drugih briga na pameti koje vas opstruiraju da se zaista posvetite tome, dok kao dete to je ono što vama žari maštu i čemu se vi posvetite. Tako da pozivam sve koji žele da na vreme... Da investiraju u sebe, je, da. Tako je, da to učine. Dobro. Deca kojeg uzrasta su zapravo kod vas? Kome ste vi mentor? Koji je to uzrast i koji je to predmet? To programiranje sam dobro shvatila. Mi programeri volimo iz godine u godinu da se malo rotiramo. Ja trenutno predajem 5. i 6. razredu. Oni su interesantni za rad. To je 10-11 godina. Pogotovo ova generacija sad koja mi je stigla, mi se čini da su baš to, da su vrlo entuzijastični da rade. Dobro, jeste vi zadovoljni kako sve ovo? Ili njihovo interesovanje bilo onako kako ste očekivali ove dece koja su bila na ovom Pupinovom izazovu? Pa, više nego što sam očekivao. Prvo, kažem, ja sam vrlo onako proširio tu bio priču i čak malo mi je i taj jedan dan. Nešto sam nabrzao. To kad neko voli da radi, navikao je da radi dobro. Nešto na kraju tog dana sam zbrzao, što mislim da je jako bitno od tih stvari koje sam teo da kažem. Tako da mislim da je još jedan dan bio, to bi mi bilo onako optimalno. Onako kako je bilo u planu. Da. Dobro, dakle za mesec dana, to znači u martu? Da li je 5. mart, subota, tako nešto. Jel će to biti subota, nedelja ili... Subota. Jedan dan. Da, jedan dan. Jel nastavljate ovo sada ili neka nova ideja se sada u glavama?
Da završimo ovo. Da, od toga kad će zavisiti u kom smeru dalje idemo, jer ovo je nešto što se razvija. Znači, nije bila precizna forma, jasna, sa puno razgovora, puno sastanaka, definisanja, pa u komisije Stefan, koji završio ETF. Ovo je tu i njegov kolega, drugar iz srednje škole, koji Vladimir. Vladimir Milenković, on je završio Cambridge, master na Cambridgeu. Onda tu je čovjek baš iz SAFON-a, znači, to je nama ozbiljna komisija, znači, ekstremno ozbiljna. I sad zamislite kad dođe dete koje ide u peti, šesti razred i sad je on na nivou ljudi koji su fakultetski profesori. Znači, profesori na fakultetima koji rade... Ali svi su oni, taj Čelebašić nema 30 godina, njih dvojica imaju 24... Koliko imate Stefane godine? Evo, ja sad ću sada napunim 24 uskoro. Izvini, ne pitaju se za godine, znači, ali ne, ovo je veoma bitno podatak. Mladi su, svi su mladi i... I razumeju. Ali to je očekivano. Evo mi, kad sam ja bio dete u matematičkoj gimnaziji, nama su predavali isto mahom i fakultetski profesori. Tako da, to je sasvim razumljivo, ne postoji taj kao ja sam fakultetski profesor pa je meni ispod časti, nego kad vidim dete koje zapravo želi da radi, meni je drago, meni je čast da ja dođem sa njime da radim. Dobro, onda čekamo taj drugi Pupinov izazov, pa da dođemo da ispratimo, da vidimo kako to na delu izgleda i da čujemo Stefana kad objašnjava šta im objašnjava i kako to izgleda na licu mesta. A hvala vam što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenje uz televiziju Pančevo. Hvala vam. Pratimo naravno šta se dešava, očekujemo uskoro u našem studiju tokom ovih dana i tu vašu talentovanu decu. Biće. Hvala još jedan pošto ste došli. Hvala vam.